Idemo do Maše, vraćamo se pričom u Beograd. Uskoro počinje prva srpska padel liga, a čas da bude domaćin takmičenja najbrže rastućeg sporta na svetu imaće Padel Bros centar na Adi Ciganli. I tamo je naravno ovoga jutra otišla naša Maša. Mašo, kaži nam do kada traju prijave, kako će sve biti organizovano, kada počinje ta padel liga. Jovana, dobro jutro, želim tebi, dobro jutro svim našim gledocima, pa jedna mala padel Uranak liga je već krenula u našem Uranku, posebno zato što igramo danas sa istaknutim profesionalcima u ovom sportu, ali uskoro ćete ih i upoznati, a ono što je važno da znaju svi ljubitelji ovog najbrže rasućeg sporta jeste da prva srpska padel liga u našoj zemlji počinje 31. maja i trajeće do 15. oktobra. Ono što je takođe važno jeste da i dalje su prijeve u toku, a to možete učiniti pozivom na broj telefona 066 804 14 41. Četiri meseca moći ćemo da uživamo pa u tim istorijskim trenucima kako bismo pratili neko sa tribina, neko naravno i na terenu ovu padel ligu. A Jovana, kako si rekla, čas da bude domaćinima Padel Bros centar i zapravo on je nastao iz ideje dvojice braća Filipa i Lazara Markovića, koji su zapravo na jedno mesto objedinili kako ljubav prema sportu, ali tako i uživanje u prirodi. Ja ću ovog jutra razgovarati s osnivačem Padel Bros centra Nadi Ciganli, odmah pored golf terena, samo da vidim da li će ovo biti poen. Hvala najlepše. Imali smo priliku naravno da vidimo i našeg igrača Nikolu Raspopovića, takođe i trenera Marka Boškovića, a ovoga jutra kako se čuli razgovaramo sa Filipom Markovićem. Filipe, želimo vam dobro jutro, sve čestitke. Dobro jutro Maša, dobro jutro tebi i svim tvojim gledaocima. Dobrodošli u naš Padel Bros centar. Bolje vas našli i mi moramo da vidimo da su svi tereni popunjeni, takođe i unutra, ali ono što sada svi se pitaju koji nas gledaju jeste na koji način mogu da se prijave na prvu srpsku padel ligu koja se bliži. Tako je, da, mogu da se prijave ovde kod nas na recepciji, bukvalno mogu da igraju sve generacije, jedva čekamo da počne ta liga, da se malo družimo, da ostvarujemo neke nove kontakte, tako da za sad ima jedno desetak timova, očekujemo još desetak da se prijavi do 29. i da krenemo u realizaciju tog nekog novog projekta. Da li se zna koliko je ukupan broj timova koji treba da bude u samoj ligi ili to će zavisiti od broja prijava? Pa mislim da će biti do 20 ekipa sigurno. Sad ako bude i preko toga biće super, ako ne 20 je dovoljno, tako da radujemo se, jedva čekamo. Ono što znamo jeste da ste vi bili uspešan fudbaler, zapravo i dalje igrate fudbal, ali više ne profesionalno. Kada ste počeli da se bavite padelom, odnosno da igrate ovaj najbrže rastući sport i kada bismo napravili jednu sponu ova dva sporta, koja bi to bila? Pa ovako, krenuo sam sa padelom. Nažalost, kad sam prekinuo fudbalsku karijeru, došla je jedna teža povreda kolena. Oporavio sam se, krenuo sam da treniram, da kažem da se vratim fudbalu, međutim koleno nije izdržalo. Pokušao sam neke druge sportove, padel mi je najviše odgovarao, jer je to sport koji mogu da igraju bukvalno deca, stari i mlađi, od 7 do 77 godina. To je sport bez kontakta, tako da svi mogu da ga igraju, što se i vidi u priloženom danas. Ali ono što znamo jeste da i vi učestvujete na brojnim drugim, kako regionalnim, tako i evropskim turnirima. Da, upravo smo se zaštitili. Kako tamo izgleda sama organizacija i da li možemo napraviti neku paralelu sa tim šta nas očekuje ovde u Beogradu? Pa mi smo u kontaktu sa već dva svetska turnira, pokušat ćemo da ih dovedemo u novembru. Ja sam bio u Temišvaru pre mesečak dana, igrao sam sa tim, da kažem, profesionalcima, sad idem u Budimpeštu početkom juna, isto da na taj jedan završni turnir i naravno da popričam sa ljudima, da ih dovedem ovde. Pa izgleda, ne mogu da kažem, naš je ovo, da kažeš, najnoviji centar, najbolji, svi kažu kogod je bio ovde i ljudi koji su tamo organizatori da nisu videli ovakav centar, tako da to je nama drago i radujemo se ako budemo mogli da ih dovedemo da vide Beograd, da vide Adu Ciganliju, da vide ovaj naš veliki objekat. Ono što je sigurno najveći padel centar u regionu, ali svakako ćemo čuti mišljenje inostrane publike, odnosno inostranih igrača. Volila bih sada, evo i Filipe, pa naravno i trener Marko Bošković da nam objasni pravila. Mi kada gledamo to,
prilično jednostavno izgleda, onda kada se nađemo na samom terenu, uvek imamo neke nedoumice. Da li je aut, da li sme da udari u staklo ili ne? Da li sada za sve one gledaoce koji možda sada, pa evo, i prvi put čuju za ovaj sport ili žele da se prijave, da znaju na šta da se pripreme? Kakva su pravila? Apsolutno, to može Marko da vam objasni, on je tu ekspert za to, tako da to ću ja ostaviti njemu. Bolje on, pa ćemo mi nastaviti. Dogovoreno, ali dalje smo svi na okupu. Marko, pratimo. Dobar dan svima. Koje su glavne propozicije da čujemo za sam kraj? Za sam kraj, padel dosta sličan, da kažemo, i tenisu, krenuši od forehanda, backhanda, brojanje isto kao i u tenisu, ali tu se posle dolazi do tih stakala koje imamo okolo i tu se i dešava ta razlika. Jedina, da kažemo, razlika je to što kada udarimo lopticu sa našeg reketa, lopta mora da završi prvo u polju, pa posle može da se odbija o staklu i tako nastavljamo poen i gde dolazi do tog dinamičnog poena, ne može tek tako brzo da se završi poen, to si i ti videla, konstantno se igra, konstantno se trči. Sad ćemo mi to i pokazati, evo za sam kraj, da li i Lazar Marković dolazi na turnir, da li ćete biti u ekipi? Dolazi na turnir, nažalost to neće moći da se prijavi, zato što je dalje pod profesionalnim ugovorom, tako da sigurno će biti u nekom periodu ovde sa nama, ali neće biti u takmičarskom ritmu ovdje, da kažem. Svakako će biti podrška i hvala vam što nam dajete lep primer, šta to hvala znači tebi, kada se... Hvala tebi i dobrodošla si, naravno. Evo, mi imamo jedan poklon za pošto je danas našoj dragoj Maši rođendan, mi imamo jedan poklon za tebe. Hvala vam mnogo. Da te dugo služi i da budeš uspešna sa njim, naravno. Ajde, da se prijavim na prvu padel Srpsku ligu, ja verujem da će mi biti taličan. Mnogo vam hvala. Hvala vam, ali sad, pošto jeste da je rođendan, ali i sad igramo fer i pošteno, tako da nećemo da poklanjamo poene. Jovana, imali smo priliku da vidimo kako će sve izgledati zapravo 29. Mi smo rekli 31. zato što tada mi planiramo da učestvujemo, ali od 29. maja do 15. oktobra možete se prijaviti na prvu srpsku padel ligu i to će biti istorijski trenutak u našoj zemlji jer će se okupiti najbolji igrači ovog najbržeg rastućeg sporta. Filipe, mi možemo da nastavimo. Ja ću naravno pozvati sve naše gledaoce koji žele, koji vole ovaj sport, da se prijave na broj telefona 066 804 14 41, pa neka najbolji pobedi. Jovana, a imamo reket i za tebe. Evo, ja ću rado kada završiš emisiju stupiti ti moj poklon, pa svi zajedno da igramo. Fali nam četvrti igrač. Može, može, Mašo. Hvala mnogo na ovom uključenju.